Na opštinskom takmičenju u Šidu učenici viših razreda osnovnih kao i srednjih škola pokazali su zavidno znanje o zdravlju čoveka. Takmičenje je održano u sali Crvenog krsta Šid, koji je ujedno i organizator ovog događaja. Učestvovalo je ukupno 35 učenika. U kategoriji viših razreda osnovnih škola nadalje takmičenje plasirala se Tara Stojanović, dok je među srednjoškolcima najbolje znanje pokazala Danijela Mihajlović. Ove godine ćeš predstavljati opštinu Šid u kategoriji srednjih škola na takmičenju u Novom Sadu. Pa kakva su tvoja očekivanja, da li si dovoljno spremna ili ćeš još svoje znanje da dopuniš? Pa spremna sam dovoljno, mogu još uvijek da malo možda nešto da dopunim, ali spremna sam i mislim da će odlično proći. Koliko je važno da se mladi ljudi upoznaju sa ovom temom, dakle da znaju o zdravlju uopšte u svakodnevnom životu? Pa verujem da je jako puno važno, zato što ovo je jedna, recimo, od najvažnijih tema u životu i trebalo bi baš dosta da se poznaju. Jedan broj učenika je i prethodnih godina učestvovao u kvizu Šta znaš o zdravlju. Pored dobrih rezultata, pokazali su i značajnu zainteresovanost da prošire svoje znanje u ovoj oblasti. Učestvovala sam i prethodne godine. Nije bilo zahtevno, meni se lično dopalo, ja volim takve izazove i uživam u njima, tako da mi to nije predstavljao problem. Koliko je važno za mlade osobe kao što si ti da steknu ovakvo znanje i da možda primene? Veoma važno, naravno, i zbog te primene i zbog same sebe. Cilj takmičenja je da se mladi upoznaju sa zdravstveno-preventivnim radom. Učenici u okviru biologije u osnovnim školama, a u okviru ekologije u srednjim školama uče o zdravlju ukupno. Međutim, mi smo njima podelili udžbenike koji malo ta znanja koja trebaju da znaju o zdravlju proširuju. Tako da na ovom takmičenju mi smo videli da su deca bila revnosna, da su dosta dece se baš spremalo za ovo takmičenje i pokazali su solidno znanje. Ono što je nama bitno da znamo jeste, da smo uvideli jeste da su oni stekli neka nova znanja koja se kroz školu ne stiču. Pokrajinsko takmičenje Šta znaš o zdravlju biće održano 8. aprila u Novom Sadu.